Ciao Sima, da sunt tu Sam, Nino, dobro, i danas ćemo da radimo nešto jako zanimljivo, a to je da ću ja Nini da dam jedan make-up look koji će ona morati da rekreira na meni, tako da vi ćete ga sad vidjeti tu negde. Ne znam da šminka. Da, ona je anti-talent vezana za šminku. Dobro, nije baš anti-talent. Sam pude da stavim. Dobro, ali u suštini... Odgledajte na šta ćete da ličim do kraja ovog... Garnijer mi cela nova. Ne moram da pričam, mogu da pokažem. Uzmo. Ovo mi je žao, ovo je skupo, znam. Ma dobro. Benefit. For professional. Ne znam kako se... Professional. Ne znam kako se zove. Dobro mi to kratim. Daj mi slobodno neki savjet. Na koje savjete, čuvaš da sam ništa radim? Dobro. Neću da kažem kako se zove, ne znam. Shiseido puder. To. A ne, ti mi bada zažmuri. Nažmuri. Kura, uopšte nisi nežna. Najvratnije vidite nakon šrolku. Ne vidi se. Sephorin. Korektor. Ali to sve kad se izblendu, to će biti super. Nemoj, kako ovako da se nazva? Osvojala sam se. To je gore. Za sve to na njegu i ne znam gdje ti je. Ovo te je brala ti ispreskakao, ajte. Šta se ispreskakao? Ništa, ajde, radi. Hoće prvo oči. Ne, radi. Pa ti radiš oči. Ne, radi kako misliš da treba. Pa ja mislim da prvo treba puder za sve. Dobro. Koji ne znam gdje. Samo da budem shvatim kako se ovo otvara. Puder. Puder za setovanje. Hula bronzer. Jo, znaš ti koliko je on taman? Ovo je profil, ovo je profil snijel. Čekaj. Paletu. Koji ćeš? Koji ti misliš da se slavim za oči? Da. Ovo! Čekaj. Ovaj. Dijana, znači ovo ne radi. Ok, koristimo ovaj i ovaj. Ono je baš sjajno mislic. Okrenj se. Jedan drug sam. Dijena, ne znam. Pa šta je to što si uzela ruku? Ovo je baza za senku. Da. Ovo ćemo da opravimo. Ti štediš. Što manje prezude, to bolje. To znam. To sam čula. Šta mi se ne, ozbiljno, ja okej šminka. Ozbiljno! Znači prvo koristimo, nemoj ti gledaš, ovu boju kao osnovnu boju, kao bazu. Možda mi je ovako, ne znam. Znači ova, malo ova. Ovo je kao neki smoky eye, znate. Dobro, izblenda. Ne budu oštre ivice. Slušajte li koji imaju savjet? Da, da. Kako? Pljunula
mi umazala, pa onda pokušavam da ovo sredim. Dobro. Je to to? Ne. Idemo šljokice. Baš je dobro, baš je dobro. Uj, kako zoro šljokice. Ja, kako sam ti bruko radila oči. Baš sam ponosna. Dajem. Onda još malo izblendate lice. Da bi se to sve zajedno sjelinilo. Koristimo ovu zelenu koju sam malo prekoristila. Super je. E, eyeliner. Sveće, kad imaš uvijek kapke mogu i pogreši malo iz zrata. Ja, majko! Ne, ne, molim da kaj. Pa dobro, nije stvar tako strašno. Nije. Aj, sam drugo treba isto. Isto ovako loše. Sad treba da budu malo val, na ovoj slici su val, ali ja stvarno meni da lepim nešto prepajicu jer će ostati bez oka. I ovo mi će. Ma dobro ti. Šalim. To je dobro. Ja vam to brzinski sajk. Samo tapa, tapa, tapa. Kao djeto, 3 godine teš mi ona ima i kreon. Gdje je ispod? U vodene linije. Dobro. Ina, o, noktom me više bodeš nego tom olovkom. Kako te bodem noktom? Gledaj. Ostalo nam je još karmin. Uzmite, sad ću ti crven. Novogodišnje je. Ajde. Malo ću ti ih precrtam, da bi ona imala onaj pun volumen usana. Ne pomeraj se. Znači, ne mreći se. Možeš mi nekako zakonuš ka meni. Ipak stavim ti kani. A ne, da li mi je pretežak zadatak, majke, vidim se mi je krala da se sprdam. Zato što je stvarno bilo pretežko, otkud ja to mogu, kako ja to mogu, otkud ja to mogu da... Daj reakciju. A nije loše? Užas. Nije. Što se? Donja usna. Šta? Pa sam malo htjela da ti dam volumen. Ali volumen, znači nisam ništa radila. Ako želite ovako make-up, znači kontaktirajte Nikolinu na... Njen Instagram profil. Može, da mi crte. Tako da. Batit ću ga. To je to. Da, kako se sviđa moja brown kosa? Inače, da malo prije bila plava. Da, do. I došlo mi je sa brown farbom i rekao farbe me. Da. Ali, to sad nije bitno. Bitan je ovaj prelipi make-up look. Da. Make-up by Nixi. Tako da, hvala ti. Nema na čemu drugi put. Nadam se da vam se ovakav tip videa svidio. Mene više u ovakvom izdanju vidjeti nećete. Ako ja još nikada? Ne, neće. Tako da pišite nam neke vaše predloge dole za neki video, neki challenge, nešto. Ova persona će biti u većini videa sa mnom. I to je to.